Veliko mi je zadovoljstvo što sam danas imao priliku da dugo u četiri oka razgovaram sa slovenačkim predsjednikom i našim prijateljem, gospodinom Borutom Pahorom. I drago mi je što je i naš današnji sastanak potvrdio visok nivo bilateralnih odnosa koje Republika Srbija ima sa Slovenijom. I ja bih rekao da, naravno, ključna tema našeg razgovora jesu regionalni procesi, Brdo-Brioni summit koji se održava u ponedeljak u Sloveniji. Mi još ne znamo da li idemo u nedelju večer ili ponedeljak ujutro, ali to su tehnička pitanja. Suštinski i sadržinski smo o tome razgovarali, dakle o svim regionalnim pitanjima i razume se kroz regionalna pitanja o druge dve važne teme, a to su evropske integracije Srbije. Slovenija predsedava Evropskom unijom od jula meseca i za nas je važna podrška Slovenije na evropskom putu Srbije. I naravno, govorili smo o našim bilateralnim odnosima. Mi sa Slovenijom smo u poslednjih 10 godina više nego udvostručili trgovinsku razmenu. Ona danas iznosi 1.166.000.000 evra. Ona ide u dobrom smeru i čak u prva 3 meseca, uprkos koroni, imamo i dalje blagi rast naše ukupne trgovinske razmene. Zadovoljan sam zbog toga i verujem da možemo da pronađemo još mnogo toga zajedničkog što bi bilo dobro i za ljude u Sloveniji i za ljude u Srbiji. Za nas je uvek važna uloga koju Slovenija ima u regionu Zapadnog Balkana i uvek smo se rado odazivali na pozive i prisustvovali u Brdo-Brioni procesu. Za nas je od presudnog, od ključnog značaja, rekao bih, očuvanje stabilnosti i mira. Srbija ima ne samo dobar, već u evropskim okvirima odličan ekonomski napredak, visoku stopu privrednog rasta među najvišim u Evropi i za nas je od presudnog značaja da se posvetimo daljim kako ekonomskim reformama, tako i reformama u oblasti vladavine prava i verujem da možemo da kroz intenzifikaciju odnosa i sa našim partnerima iz regiona i drugim evropskim prijateljima da postignemo još bolje rezultate. U tom smislu uskoro očekujemo održavanje i 6. sednice, zajedničke sednice vlada Srbije i Slovenije. Prethodna je održana u decembru u Novom Sadu. Imamo, rekao bih, dobre razgovore, dobar dijalog i o položaju Slovenaca u Srbiji i položaju Srba u Sloveniji. Verujem da ćemo i to, taj dijalog nastaviti. I ono čemu smo govorili najviše, naravno, to jesu regionalna pitanja i ja sam upoznao gospodina Pahora sa pozicijama i sa stavovima Srbije po pitanju Kosova i Metohije i po pitanju čitavog regiona i verujem da je naša pozicija zasnovana na poštovanju principa međunarodnog javnog prava, da je zasnovana na čvrstim pravnim temeljima. E sad, naravno, da li je naša pozicija laka i jednostavna, svakako da nije i to nije nikakva tajna za bilo koga u Srbiji i jasno je da i po pitanju Kosova imamo drugačije stavove i da imamo različite stavove u odnosu na 22 zemlje članice Evropske unije. Ali ono za šta se Srbija zalaže, to sam naglasio i predsjedniku Pahoru, to je činjenica da mi želimo da vodimo dijalog sa Prištinom pod okriljem Brisela, da smo spremni bili za taj dijalog i u maju, da smo spremni za taj dijalog i u junu, da smo spremni za dijalog uvek, jer smatramo da nijedan zamrznut konflikt nije dobar. Vidite kako se završavaju zamrznuti konflikti, svakih 5 godina neko ih odmrzne i onda imate stotine i stotine mrtvih gde gotovo da se desi, to nama nije potrebno i ne bi trebalo probleme da ostavimo budućim generacijama, već da dolazimo do neke vrste kompromisnog rešenja. To je ono što je politika Srbije, a da li ćemo u tome uspeti, to ne mogu nikome da garantujem, jer za tango je uvek potrebno dvoje, tako da vidjet ćemo šta o svemu tome misli druga strana i da li će u narednom periodu biti spremniji za dijalog nego što su bile do sada. U svakom slučaju, hvala gospodinu Pahoru na poseti Beogradu, hvala mu na tome što mi se čini da rado dolazi u naš glavni grad i ja ću imati posebnu čast da predstavim jedan od najvećih projekata i najveće gradilište u čitavoj jugoistočnoj Evropi, a to je Beograd na vodi, predsedniku Slovenije, tako da imat ćemo još prilike da razmenjujemo mišljenja po različitim
pitanjima, dakle, kako za značajnim, kako za region, tako i za naše bilateralne odnose. Još jedan put veliko hvala na posjeti. Gospod predsjednik, dragi prijatelj, gospodin gospodin, glavni razlog za obisk predsjednika Vučića in Srbije danes je priprava vrha voditeljev Zahodnega Balkana v ponedeljek v Sloveniji na Brdu pri Kranju. V tem smislu sem, kolikor so mi to omogočale okoliščine povezane z COVID-19, obiskal vse voditelje tega procesa in sklenil te pogovore danes za zelo odkritim, iskrenim, prijateljskim pogovorom za predsednikom in prijateljem Vučićem. Vprašanje, ki se mi je kot pobudniku tega procesa in tudi kot sopredsedujočemu tega procesa zastavljalo v zadnjem času je bilo, ali smo mi, voditelji tega dela Evrope, sposobni neke nove, sveže strategije širitve Evropske unije, da ta ne bi zastala in da bi na drugi strani spodbujala proces reform v državah na tem delu Evrope, zato da bi prišlo do širitve Evropske unije čim prej. Predvsem pa sem se želel z vsemi, tudi s predsednikom Vučićem, posvetovati o eni lahko za koga delikatni temi in to je o neki osnovni zamisli, ki veje iz drafta, iz osnutka zaključkov te konference, da je prvič širitev Evropske unije na Zahodni Balkan geopolitična nuja, geopolitično vprašanje, prvič, drugič, da mora ta širitev... Da to proširenje mora da se odvija brže in kao treće, što mislim da je jedna novost u dokumentima inicijative Brdo Brijuni, da mora imeti da ima Evropska unija pred očima ukupan cel prostor Zapadnog Balkana i da bi na kraju krajeva bilo sjajno kad bi više ili manje istovremeno, kažem više ili manje, zapravo ušla u ušle u Evropsku uniju sve zemlje tog prostora. To kažem zbog toga što dok smo razmišljali o tome i posavjetovali se sa ostalim vođama, razumeli da za neke države bi takav pristup, pogotovo za zemlje koje su u redu na poti u Evropsku uniju, na putu u redu ka Evropskoj uniji, to je pogotovo Srbija, da bi to moglo da predstavlja neko verovanje, neki problem. Moram da kažem, ako sam te, predsjedniče, dobro razumeo, da se slažeš, da se nas dvojica slažemo, da se mi slažemo, da verovatno možda samo takav pristup omogućava to što je predsjednik na početku rekao, mir i stabilnost. Što je u interesu svih, bez obzira na razlike između nas. Sada, ako se u ponedeljak uspemo da budemo jedinstveni u ponedeljak i da pošaljemo tu poruku u Brisel, mislim da će to biti jedna dodatna vrednost tog samita Brdo Brijuni. Očekujem otkriven razgovor kao što sam ga doživao u bilateralnim razgovorima. Očekujem konstruktivan razgovor bez obzira i upravo zbog razlika između nas. Očekujem da ćemo na kraju doći do zaključaka i da će možda nakon tog susreta, to će biti prvo susret posle godinu i po dana uz desetogodišnju tradiciju te inicijative, da će možda sa našeg samita otići jedna sveža deklaracija koja budi nadu zaključcima tog samita koji će nadahnuti na ubrzano proširenje Evropske unije s jedne strane kao i država u tom delu
ka reformama i na neki način usklađivanju svog pravnog poretka sa evropskim. U tom smislu moram da kažem da su ti razgovori bili veoma bitni. Želim posebno da se zahvalim predsedniku Vučiću za njegovo otvoreno, za njegove savete i njegove upozorenja. Sve je to bitno za nekoga ko priprema tako bitan susret kakav će se održati u ponedeljak na Brdu kod Kranja. Još jednom da zaključim sa mišlju koja je rečena u uvodu. Mi smo sada vođe i imamo odgovornost za mir i bezbednost i blagostanje naših ljudi na bilateralnom nivou. Se Slovenija i Srbije sjajno trude za odlične odnose kakve imaju političke, privredne, ljudske, kulturne i bilo kakve. To je, mislim, perspektiva i svih ostalih bilateralnih odnosa u tom divnom, ali komplikovanom delu jugoistočne Evrope. Mislim da samo ako krenemo putem neke rekonsilijacije, pomirenja, postepenog poverenja, reformi i svega, možemo da očekujemo brže proširenje Evropske unije, koje će na kraju krajeva u proširenju videti i svoj iskreni, istinski interes, ali ne samo neku dužnost. Zato što će to biti regija koja budi optimizam, nadu, rast, za sve to ćemo se zalagati da provejava i iz zaključaka koje ćemo usvojiti na samitu Brdo Brioni u ponedeljak u Sloveniji. Hvala vam. Hvala. Izvolite, prvo pitanje, mislim, Radio Televizija Slovenije. Borjan, izvolite. Dobar dan, Boštjana Žin. Prvo pitanje za vas, predsjednik Vučić. Kakav je vaš stav? Tu sam. Vaš stav do toga da bi trebali Zapadni Balkan vidjeti kao celinu i kad pričamo o ulasku u Europskoj uniji. I još me zanima, Srbija više puta kazala da bi mogle i brže da pregovarate na ovom putu. Sad, u ovoj godini, da li ste bili zabrinuti za podršku srpsku u Europskoj uniji kad smo videli da, ne znam, vakcine dolaze ipak, nisu dolazile prvo iz Europske unije, nego iz Kine, iz Rusije i za gospodina Pahora. Zaključili ste to turnajo po Zahodnem Balkanu. Govorite o geopolitičnem vprašanju, pa me zanima, ali to prepoznajo v Evropski uniji? Govorite o evropskom pitanju, interesuje me da li se to prepoznaje u Evropskoj uniji, jer imam osjećaj da to nije tako i kakav je vaš pogled na stanje na Zapadnom Balkanu i mislim da to nije tako jednostavno u poslednjem trenutku. Izgleda da imamo dve vrste zabrinjavajuće umora sa strane Evropske unije i u vezi sa procesom proširenja i u mnogim zemljama, društvima Zapadnog Balkana sa reformama i nema poverenja u evropsku perspektivu kao što je možda postojalo pre 10 ili 15 godina. Mislim da to nije ni u interesu Evropske unije, ni u interesu ljudi i vođa na Zapadnom Balkanu sa, recimo tome, svežom strategijom koja ističe geopolitičku dimenziju procesa proširenja. Želimo da Brisel upozorimo da zapravo samo pod tim uslovom da dođe do relativno brzog ulaska zapravo svih zemalja u toj oblasti u Evropsku uniju, da samo na taj način može da zadrži mir, bezbednost, stabilnost. Naravno, možda neki od problema će zaista ostati i nije bio rešen pre ulaska, ali bit će lakše, jednostavnije da se reši nakon ulaska tih zemalja u Evropsku uniju. U Evropskoj uniji. To je to upozorenje koje je ipak prilično bitno ako ga želi Brisel da ga razume. Dakle, taj geopolitički pristup, pogledajte na kraju krajeva, ako pogledate kartu Evrope, vidite da je zapadni
Balkan okružen zemljama Evropske unije. Ako pogledate apsorpcijsku sposobnost, to je ipak dobrih 10 i nešto miliona ljudi. To nije tako veliki izazov ili problem za Evropsku uniju kao što bi bilo sa Turskom, koja pregovara već 50 i više godina. Izgleda da bi neka pitanja koja su osetljiva, bilateralna pitanja među državama u regionu, bila lakše rešena ili bi postala možda nebitna zajedničkim ulaskom svih zemalja u što kraćem vremenu. Sve je to nada koju imamo kad o tome budemo izveštavali u tom okviru, ako se za to odluči slovenačka vlada kao predsedavajući u Savetu Evropske unije u drugoj polovini ove godine. Srbija se nalazi na evropskom putu i Srbija podržava sve druge na evropskom putu. Dakle, Srbija podržala zdušno i snažno otvaranje i davanje kandidature i Albaniji i Severnoj Makedoniji, datuma za otpočinjanje pregovore. Srbija nikada nije imala ništa protiv, naprotiv podržavala i davanje Prištini vizne liberalizacije. Uvek smo podržavali Bosnu i Hercegovinu i Crnu Goru na evropskom putu i mi smatramo da je važno da brinemo svi zajedno o celom regionu, jer mi smo tu jedni sa drugima, jedni pored drugih, i to je ono što je suština naše politike. Mi nemamo ništa protiv celovitog pristupa. Naravno, uvek ćete imati ono što u Briselu kažu merit-based, ko je šta uradio, ko šta nije, ali nemamo ništa protiv da se razgovara uvek i o svima i da imamo taj jedan značajniji geopolitički pristup cijeloj regiji Zapadnog Balkana. A što se tiče odnosa Evropske unije prema Srbiji, rekoh, mi se nalazimo na evropskom putu. Ne postoje idealni odnosi, ali mi smo na tom putu i to je najbolji put za Srbiju. I sa druge strane, kada govorite o vakcinama, mi smo dobili najpre Pfizer vakcinu, jer smo na vreme napravili bilateralni ugovor sa Pfizer-BioNTechom, zatim kineski Sinopharm smo dobili u najvećim količinama, pa onda negde približan broj AstraZeneca i ruske vakcine Sputnik V. Ali i dalje imamo sve četiri, te ako neko od vas nije vakcinisan iz Slovenije, možete da svratite do prvog punkta, imate švedski sto da izaberete vakcinu koju hoćete ovde u Srbiji potpuno besplatno i da dođete na revakcinaciju kad hoćete. Da i mi nešto uzvratimo u Evropskoj uniji na svu podršku i pomoć koju smo dobili u prethodnim godinama. Hvala. Hvala. Izvolite, sledeće pitanje Radio Televizije Srbije. Tamara, izvoli. Poštovanje, gospodine Pahor, juče ste u Prištini izjavili povodom ovog nezvaničnog dokumenta non-papera koji već nedeljama cirkuliše na Zapadnom Balkanu, da ste protiv promene granica. Možete li nam, molim vas, reći protiv promene kojih granica konkretno, na koje granice mislite? I pitanje za predsednika Vučića, kako vi to vidite, tu ocenu, dakle, da je protivljenje Slovenije promeni granica? Hvala. Razumem pitanje, o tome smo predsednik Vučić i ja razgovarali najduže prilikom priprema za taj samit. Razumem da je nakon te tragedije koja je zadesila Zapadni Balkan 90-ih došlo do formiranja nekih novih granica sa nadom da će nakon toga zavladati mir i stabilnost i neka euroatlantska perspektiva za one koji tako žele ili evropska perspektiva za one koji žele samo to. To sam mislio kad sam govorio o tome da ne verujem u to da je moguća mirna izmena granica, možda bi tako počela. Ubeđen sam da se ne bi tako završila zbog kompleksnosti pitanja koja su povezana sa odnosima u tom delu jugoistočne Evrope. Ako želimo da izbegnemo ta pitanja, mislim da je najbolje da postignemo razumevanje
službenog Brisela, to znači 27 država, da je zapravo proširenje Evropske unije na taj deo jugoistočne Evrope rešenje ne samo za mir i bezbednost, već i za blagostanje, kako u tom delu Evrope, tako i u Evropskoj uniji. To saznanje želimo da podupremo među vođama 27 evropskih država koje će u Ljubljani sedeti na samitu sa vrhom vođa Zapadnog Balkana. Najteže pitanje pred predstavnicima zemalja Evropske unije, posebno onih zemalja koje su priznale nezavisnost Kosova. O tome smo otvoreno razgovarali i ja neću ništa da sakrijem od onoga što sam već rekao slovenačkom predsedniku. Naravno, mi imamo drugačiji pogled na nezavisnost Kosova i to nije od juče, to traje već 13 godina. Kada čujem da ljudi govore o tome da nema promene granica i saglasan sam sa gospodinom Pahorom koji kaže da nema promena međa, nema promena granica, dakle, bez sukoba, i to je trebalo da bude jasno onima koji su sukobe proizvodili i onima koji su hteli da menjaju granice Srbije. Pa se ja pitam i zašto sam rekao na početku da je pozicija Srbije zasnovana na međunarodnom pravu, na međunarodno-pravnom poretku koji je ustanovljen posle Drugog svetskog rata, pa Boga mi pokušam da se ustanovi posle Prvog svetskog rata kroz Društvo naroda, zatim kroz Ujedinjene nacije. I ono na čemu Srbija insistira, to je da se poštuju granice zemalja utvrđene poveljom Ujedinjenih nacija i odlukama Ujedinjenih nacija kao najvišim univerzalnim telom, organizacijom, institucijom koju svet poznaje. Ako je to slučaj, Srbija to u potpunosti podržava. Ali ja se plašim da ovde reč o nečemu drugom. I to nema veze sa slovenačkim predsednikom, to ima veze sa licemerijem dela zapadnih sila, brutalnim licemerijem, koje nemaju nikakve principe, koje izmisle principe po potrebi. I kao što vidite, ja vam govorim istinu u lice bez ikakvog straha. Jer na ovo ne može niko da mi odgovori, niko od njih mi na ovo nije odgovorio, svakome sam to u lice rekao. Rekao, a kad ste počeli da primenjujete taj princip o nepromenjivosti granica? Da nije možda bilo 90. i 91. Ili ste to možda krenuli 98. i 99. Ili možda 2008. Kada ste to, pošto ste tada menjali granice jednoj međunarodno priznatoj državi kakva je Srbija? I pre toga ste bez odluke Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija bombardovali i napali, a onda ste 2008. godine promenili njene granice, bez odluke donete bilo kakve Ujedinjenim nacijama. Pa kada ste se setili da ne menjate granice? 2021. Zato što Srbija više nije na kolenima i zato što Srbija više nije džak za šutiranje kao što je bila pre 10 godina. Dakle, naša pozicija je zasnovana na principima poštovanja međunarodnog prava protiv promene samo Ujedinjene nacije, a sve drugo su lažni principi. Nepostojeći principi koji služe samo tome da bi se nama nametala nečija volja. I ja nemam problem sa tim. Kažite nam, vi Srbi ste poraženi, mi smo vas zgazili, vi morate da slušate. A onda ćemo mi da razmislimo, nije baš to fair pristup i nije pošten pristup, ali bar će da bude istinit pristup, ali nemojte samo da nam govorite o principima i nemojte da nam govorite o moralu, jer tu ni morala, ni principa nema. I to je moj odgovor, ne Borutu Pahoru, kog smatram za iskrenog prijatelja naše zemlje, već je to moj odgovor svima koji nam trube nad glavom o principima, a ni jednog se principa nikada držali nisu. Da vam pričamo o nekim drugim principima, o tržišnoj ekonomiji i o svemu drugom, kako je to bio glavni princip do pre 5 godina, kako nas neko i kao kontinent prestiže po tom principu, ma zaboravi taj princip, imat ćemo novi princip. Mi ćemo kao Srbija pokušati da se držimo stvarnih principa.
I kao što nismo priznali ni da je Krim deo Rusije, kao što nismo priznali secesije koje se odvijaju svuda, i nemojte da nam pričate da je to bio uslov za mir, pošto niste odvojili ni Alepo od Damaska, niti Homs od Damaska, niti Kandahar od Kabula, niti Basru od Bagdada, već ste samo odvajali Kosovo od Srbije. Dakle, samo nemojte o principima da nam pričate. U redu je, kažete, vi ste mali, zgaženi ste, ti si Vučić u arogantno đubre koje nećemo da slušamo više sa tim pričama, sve to prihvatam. Samo nemojte da nam pričate o principima. To je sve što Srbija moli i zato smo intervenisali i povodom zaključaka koje treba da budu doneti na Brdo Brioni procesu. Dakle, može, ne postoji promjena granica, ali u skladu sa poveljom Ujedinjenih nacija, jer to je jedini dokument na koji Srbija pristaje. I rezolucije donete, razume se, u Ujedinjenim nacijama. Još jedan put veliko hvala svima vama i posebno hvala Borutu na poseti. Hvala mu na velikom angažmanu i trudu i pokušaju da čuvamo mir i stabilnost. A mi ćemo, bez obzira na ovo što sam rekao, suštu istinu, a nekome bi zvučale kao oštre reči, iako apsolutno istinite, mi ćemo se truditi da se ponašamo odgovorno i da uvek razumemo to da je stav velikih, da je Srbija zgažena i da mora da se ponaša kao što je zgažena, da ne bismo opet doživljavali 99. 2004. kada smo imali pogrom našeg naroda na Kosovu i Metohiji i tako dalje. Dakle, držat ćemo se pravno principa, čuvat ćemo mir, čuvat ćemo stabilnost i trudit ćemo se da budemo maksimalno odgovorni. Hvala još jedan put predsedniku Slovenije na poseti i veliko mu hvala na odličnoj saradnji koju imaju sa Srbijom. Hvala. Hvala predsedniče, dragi kolege, hvala vam. Ovim je današnje obraćanje završeno. Hvala.